Lepe reči nisu istinite. Istinite reči nisu lepe. Tišina je najveći izvor snage. Brini o tome šta će drugi misliti i uvek ćeš biti njihov zatočenik. Ako si depresivan, živiš u prošlosti. Ako si zabrinut, živiš u budućnosti. Ako si smiren, živiš u sadašnjosti. Da bi mogao da uzmeš, prvo moraš da daš. Ko zna da ne zna, najviši je. Ko misli da zna, ograničen je. Ko prepoznaje svoju ograničenost, nema granica. Ko želi slatko, mora da nauči da podnese i gorko. Ako si pažljiv na kraju, kao i na početku, sprečit ćeš neuspeh. Oni koji malo imaju, steći će. Koji mnogo imaju, skrenut će s puta. Učenje je kao veslanje uzvodno. Čim se prestane, odmah se kreće nazad.